prvo ćemo da mu čestimo, Đuka, dobro veče. Dobro veče. Da ti čestitamo prvo ovaj venčanje. Hvala. Kako je u braku? Svima bi poželao da se što pre venčaju. Tako da, da sam znao da tako dobro, davno bi to uradio. Znači, preporučuješ mi Preporučujem, apsolutno, i šteta što si ne ženja. Zadovoljan si svadbom? Apsolutno, malo sa svim što se toga tiče, a to je već sad ovako nešto što je... Primetio sam, 90% su bili, kako se zove, gosti iz jedne političke grupacije. Pa dobro. Samo sam ja izgleda bio opozicija na toj svadbi. Pa dobro, bili su ljudi iz DSS-a, oni su opozicija. Pa jesu. Pa nego šta, ali dobro da se... Lepo, glavno bilo, lepo smo se družili, ali to je nešto što privatno srcu ostaje, tako da ne volim ja to kad dođu tamo, ne znam, novinari pa slikaju po ovo, po ono. Pitali su me kao će prave reportažu, ma kakve, mislim, to ni slučajno. To je nešto što ostaje za privatnu upotrebu i nešto je tako lepo što ti se jednom u životu lepo dogodi i eto, svakom bi preporučio. Bravo, svaka čast. Lepo je bilo. Dobra muzika je bila. Pa dobro, potrudili smo se... Ajde već kad smo kod toga, bilo ono kao šta da se napravi, prosto želili smo ja i supruga, to bude jedna lepa srpska svadba pre svega. Malo je muka više od ovih modernih nekih varijanti kad stalno prave, pa izlaze mlade mladoženje uz lave zindijeri ili takve neke, ja bismo teli uz marš na Drinu, teli smo sa Bože pravde da počnete, mislim prosto da se očita Oče naš pre ručka, takve neke stvari koje su nekada bile deo neke naše tradicije kad god se pravi takve na svetkovina i nama je to bilo dosta značajno i to smo radili, vidim da se mnogim ljudima svidjelo i nadam se da će mnogi to preuzeti ko pelcer. Bilo je dosta uglednih zvanica, dosta poznatih ljudi, a mi smo bili jedno malo društvo za Kopernikus stolom. Nadam se da ste se lepo proveli. Nikada bolje na svadbama, veruj mi.